Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maša Plays. Ja sam Maša Plays, a danas ćemo raditi nešto jako zanimljivo u Robloxu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. A mi se sada bacamo na video. Ljudi, u posljednje vreme su se dešavale razne zanimljive stvari u Brookhavenu. A danas je vreme da se upustim u još jednu novu pustolovinu. Pitate se šta ću danas raditi? Danas ću testirati moju najbolju drugaricu Hanu. Da vidim da li ona stvarno jeste moja najbolja drugarica ili je možda moja fake najbolja drugarica. Smislila sam jednu jako dobru ideju kako da je testiram. Mi smo trenutno najbolje drugarice, ali šta bi se dogodilo ukoliko moj život nije toliko dobar? Šta bi se dogodilo ukoliko ja postanem beskućnik, ukoliko postanem siromašna? Da li se mogu osloniti na moju najbolju drugaricu ili ne? To ćemo saznati upravo danas. Tako da ću se sada presvući u beskućnicu, a priča zašto sam završila na ulici glasi baš ovako. Reći ću da me je Ultras ostavio, da me je izbacio na ulicu, da ja kod sebe nisam imala novca i jednostavno nisam imala gde da živim. Šta mislite, da li će Hana poverovati ovo? Ja mislim da hoće. Kao što vidite, mislim da izgledam kao pravi beskućnik. Pocepala sam neko svoje staro odelo, skakala sam malo po kontejneru kako bih se usmrdela i kako bih bila gadna. Čak sam i kosu skroz uništila kako bih izgledala što uverljivije. Šta mislite, da li izgledam kao pravi beskućnik? Napišite mi obavezno dole u komentarima. Pa hajde sada da se zaputimo kod Hane. Najverovatnije u svojoj radnji. O, da li je to nju ne vidimo ovde? Hana! Hana! Okej, znači Hana nije u svojoj radnji. Ako nije u svojoj radnji, najverovatnije se nalazi kući. Tako da ću naravno doći do njene kuće. Ispričat ću onu fake priču gde me kao Ultras ostavio na ulici. Da, kao što vidite, tu je Hanin auto, tako da je sigurno u kući. Ja ću je naravno pozvoniti na vrata. Sad ću sačekati da Hana izađe. O, Hana ima novi outfit, bukvalno je predivan. Zdravo, Mašo, zašto smrdiš? Hana, to je jako duga priča, tako da morala bih da uđem unutra ti ispričam. Ljudi, iskreno nisam očekivala ovakvu reakciju od Hane. Da li je prva rečenica koju je rekla Mašo zašto smrdiš? Samo malo, Hana, moram da prođem. Hajmo gore na sprat, zar ne? Zašto si ušla? Kako zašto sam ušla, Hana? Zato što smo mi najbolje drugarice i zato što uvek kad imamo nečemu da pričamo, idemo gore u tvoju dnevnu sobu. Šta? Nije mi baš jasno zašto me pitaš to pitanje? Da, ali tada nisi smrdela. Pa dobro, Hana, ukoliko ne želiš da pričamo kod tebe u kući zato što smrdim, gde onda da pričamo? Idemo napolje. U redu, izaći ću napolje, pretpostavljam. Mislim da je ovde ispred vrata sasvim u redu, zar ne? Ne. Hajde da se udaljimo još malo, previše smrdiš. Šta? Hana, molim te? Dobro, pretpostavljam da ću samo izaći ovde na ulicu. Da li mogu sada, Hana, da ti ispričam šta mi se dogodilo? Okej, Hana, ispričat ću ti šta se dogodilo i kako sam završila na ulici. U suštini, ti znaš da ja živim sa Ultrasom i ja i Ultras smo se jako puno posvađali i Ultras me je izbacio iz kuće. Tako da, nažalost, završila sam na ulici. Morala sam par dana da živim pored kontejnera, da tražim hranu iz kontejnera, da spavam na klupicama i tako to. Tako da, eto, Hana, to je cela priča. Nije ništa specijalna, ali nadala sam se, Hana, da mi ti možeš pomoći. Ja da ti pomognem? Naravno, Hana, ti imaš tako lepu i veliku kuću. Tako da sam mislila da li mogu prespavati kod tebe samo par dana ili dok možda ne nađem neki normalan smeštaj, mogu bih bukvalno bilo gde da spavam. Ja bih, ali dolazi mi porodica. O, dolazi tvoja porodica, zašto mi to nisi rekla ranije? Ljudi, Hana je ovo prećutala, uopšte mi nije rekla dolazi njena porodica, zašto je to saznam tek danas? Pa u redu je, Hana, da li mogu makar da i nema mesta? Pa dobro, Hana, u redu je, da li makar mogu da prespavam kod tebe u garaži? Čak će to biti bolje mesto nego da spavam na klupicama, uzet ću čak i vreću za spavanje. Tamo će biti automobila. U redu, a da li mogu
možda na tavanu i tavan je u redu. Samo ću malo počistiti prašinu i tako to i mislim da će biti savršeno. Tavan će čistiti mama i sestra, tako da tamo nema mesta. U redu, Hana, ako tamo nema mesta, mogu li makar spavati u tvojom dvorištu? Ne, nikako. Deca će biti uplašena. Od čega uplašena? Od mene? U redu, Hana, imam još jednu ideju. Da li mogu prespavati u tvojoj radnji? Molim te, molim te. Hvala ti puno, Hana. Ne mogu verovati da si mi dozvolila da prespavam u tvojoj radnji. Tako sam srećna. Dođi mi da te zagralim od sreće. Jej! Nemoj, molim te. Hana, da li bi makar mogla da me odvezeš do tvoje radnje? Molim te, jako bi im puno značilo. Nema automobil. Ne mogu sada. Jako sam zauzeta. Moram da idem. U redu, Hana? Ne znam da li ovako najbolje drugarice trebaju da se ponašaju. Mislila sam da će mi izaći u susret i da će mi pomoći. Mislila sam da ću prespavati kod nje i tako to, ali dozvolila mi je samo da spavam u njenoj radnji. Pretpostavljam da je to neki znak prijateljstva. Sigurna sam da ne misle ništa loše o meni trenutno. Ljudi, bukvalno mi krči stomak. Jako sam puno gladna. Hana mi ništa nije dala za jelo. O, gledajte, ovdje se nalazi Hani sladoled, a to je najbolji sladoled u Brookhavenu. Koji ukus mogu izabrati? O, moj omiljen! Kako je samo ukusan ovaj sladoled? Iskreno, ovaj sladoled je preukusan. Mislim da sam se najela. Koje je dobro mjesto gdje mogu zaspati? Hajde da probam ovu klupicu ovdje. Iskreno, jako je tvrda, nije baš mekana, ali sa srećom ponela sam neku vreću za spavanje koju sam našla pored kontejnera. Možda je bila od nekog beskućnika pa sam je ukrala, ne znam, ali važno je da je imam. Sada je vreme. Ok, sada je vreme za spavanje. Mašo, šta to radiš? Ha? A, Hana? O čemu pričaš? Samo što sam se probudila. O, zašto skačeš? Fuj, kakav smrad! Fuj, kako je odvratna! Fuj, kako je odvratna i kako smrdi! O, kako ovdje smrdi, odlazim ja odavde! Teraš mi ljude, ne idite! O, Hana, jako mi je žao što se to dogodilo! Nisam htjela da ti rasteram mušterije! Molim te, Hana, izvini zbog ovoga! Dovela sam te u jako neprijatnu situaciju! Jesi i... Da li planiraš da platiš sladoled koji si sinoć pojela? Uvijek me častiš sladoledom kada dođem kod tebe u radnju. Šta je sada problem? Da li mi stvarno tražiš novac sada kada sam u najgoroj situaciji? Da, morat ćeš da platiš zato što zbog tebe danas nemam posla. Pa izvini, Hana, stvarno nisam znala da ću ti rasterati mušterije. Da li ja tu stvarno smrdim, Hana? Da, tako je, mnogo smrdiš. Izvini, Hana, nisam znala da smrdim. Moram da te pitam za jednu uslugu. Da li se, Hana, možda mogu okupati kod tebe? Ne, ali imam rešenje. U redu, kakvo rešenje imaš, Hana? Gdje ću se okupati ako ne kod tebe? Prati me. Gdje mi to idemo? Ok, skrenula je levo. Možda me vodi van grada, možda me vodi van Brookhavena, odvešće me negde drugde, gde možda ima kao neko javno kupatilo ili tako nešto. U svakom slučaju odlučila da me vozi u svom automobilu, što nije htjela da uradi juče, tako da smatram da mi je danas još više izašla u susret. Iskreno, jako mi je krivo što sam onoliko puno smrdela i što sam oterala sve njene mušterije, tako da jednostavno želim da joj se izvinim nekako, samo ne znam kako, dok ovaj eksperiment ne bude prošao, ja njoj nikako ne mogu da se odužim za sve ovo. Jako sam zbunjena gdje me Hana vodi. Mislila sam da idemo van Brookhavena, ali... O! Jezero? Da, tražimo na jezeru. Evo! O! Hana, da li ti to želiš da se ja kupam u jezeru? Hana, pa u jezeru, pa jezero je za kupanje kao kada odiš na odmor da se kupaš, a ne da se kupaš ukoliko si prljav. Šta? Kupi se ovdje, idem ja. Ćao. Ne, Hana, nemoj da me ostavljaš ovdje, molim te. Dovezla si me do kraja grada i sada ćeš me samo ostaviti. Molim te, Hana, povezi me sa sobom.
prava drugarica. Iskreno, ni moj najveći neprijatelj mi ne bi ovo priredio. Sada sve više sumnjam da ona možda i nije moja najbolja drugarica. Ali zašto se onda uopšte družila sa mnom? Da li se družila sa mnom zato što mi je život bio stabilan, zato što je sve bilo idealno i zato što je sve išlo po planu, zato što sam bila popularna, ništa mi trenutno nije jasno. Pretpostavljam da ću se samo malo ogubati ovde ovako. A? Jao, kako će nam zgaditi vodu? A, bljak, fuj, uništen mi je dan. Joj, ona će zagaditi celo jezero, odvratno. O, što to pišete? Gledajte, on je lik je čak i otišao sa plaže. Da li sam toliko gadna? Gledajte, ne. Zašto su ovi ljudi ovakvi prema meni? Pa ja sam bukvalno beskućnik, pa nemam gde da se kupam, nemojte ići odavde. Od kada sam postala siromašna, imam osjećaj da me niko ne voli, čak ni moji prijatelji i osobe koje poznajem. Bilo kako bilo, ja ću u svakom slučaju morati da molim Hanu za pomoć, zato što mi je potrebna. Znam da sve ovo nije istina i da me ultras nije isterao iz kuće i da uvek mogu da se vratim tamo, ali želim da još uvek testiram Hanu, zato što mislim da ovo nije kraj. Ona je moja najbolja drugarica, sigurno ima neki razlog zašto se ovako ponaša. Sigurno je sramota zato što joj dolazi njena porodica, pa nije želela da me njena porodica vidi, možda je samo sramota što ima ovakvu drugaricu. Hana je trenutno na poslu, tako da je ne želim ometati, ne želim stvarati više neprijatnosti. Bit ću ispred njene kuće, sačekat ću je da se vrati sa posla. Zašto je samo Hanin auto ovde? Zar nije njena porodica trebala da bude tu? Bukvalno je trebala da dođe danas. Ko ja vidim, garaža je prazna. Hajde da vidimo da li su joj vrata otključana. O, vrata su joj otključana, u ovoj sobi nema nikoga. Ni u ovoj sobi, ni u WC-u nema nikoga. Zdravo, da li ima nekoga ovde? Garaža je, naravno, kao što sam već rekla, prazna. Hajde da vidimo ovde na spratu. Pa i sprat je prazan, šta je ovo? Hajde da vidimo zadnji sprat, možda ima nekoga tu. O, ni ovde čak nema nikoga, šta? Da li, ljudi, da li me Hana to lagala? Kao što vidite, apsolutno nema nikoga ovde. Kao što vidite, apsolutno nema nikoga ovde. Čak ni na tavanu nema nikoga. I on deluje sasvim čisto. Hana mi je rekla da će njena mama i njena sestra da joj pomognu da očisti tavan zato što je jako prljav. Ali koliko ja vidim, on je i previše čist. Jako sam zbunjena. Da li je mene to Hana lagala? Imam odličnu ideju. Pozvaću Haninu i moju zajedničku prijateljicu da ispita Hanu. Hajde da je pozovem. Halo, Nađa, da li ti ne bi bio problem da te zamolim za jednu uslugu? Da li bi mogla možda uveče da svratiš do Hane i da je samo pitaš neka pitanja? Želim samo da potvrdim neke stvari u vezi nje. Tako da, da li bi to mogla, molim te, da uradiš za mene? U redu, mogla bi? Savršeno, hvala ti puno! Vidimo se, ćao! Ljudi, stavila sam merdevine i popela sam se ovde. Mislim da je ovo idealno mesto da špioniram Nađu i Hanu i njihovu konverzaciju. Vidjet ću sve šta pričaju, naravno čuću isto. Tako da sam spremna, kao što vidite, čak se i šunjam kako me Hana nikako ne bi videla. Okej, evo je Hana. Hana je sela na krevet. Ljudi, malo da ćemo se prišunjati. Plaši se samo da me ne vide, ali ne bi trebale. Da li si dalje drugarica sa Mašom, bez obzira što je postala siromašna? Ne, propala je totalno. Čemu takav odgovor? Ovo nisam očekivala od Hane. Hana, moja Hana, da li je ovo moguće? Da li si ti bar malo pomogla? Ovo je jako dobro pitanje. Iskreno, da li mi je pomogla ili mi je odmogla, nisam sigurna. Imam osjećaj kao da mi nije toliko puno pomogla koliko sam očekivala da ću dobiti pomoći od nje. Odvela sam je da se kupa i spavala je u mojoj radnji. A odvela me je da se kupam. Gde? U jezero. Da spavam. Gde? U njenoj radnji.
me nakon toga izvređala i izbacila. Mislim, Ann slaže se s tobom, ali zašto si toliko bezobrazna prema njoj? Upravo tako, zašto je Hanna toliko bezobrazna prema meni? Nisam, samo previše smrdi i ne mogu se družiti sa njom. To je tako zlo, samo zato što smrdim? Jako sam zbunjena zašto se Hanna ovako ponašala prema meni. Mislim da mi je ovim odgovorima samo dokazala da nije moja prava drugarica. Samo nisam mogla da je gledam onakvu. Ali, kako, šta? Da, promenila sam izgled i lični opis, ali još uvijek sam bila ista Maša Place, kao osoba se nisam promenila. Ponašanje mi je ostalo isto, pa to je jedna ista Maša Place. Da si joj prava drugarica, pomogla bi joj. Ma šta ti znaš, beži iz moje kuće. Idem? U redu, ljudi, videla sam dovoljno i totalno sam razočarana. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Zar je ovo Hanna? Zar je ovo moja najbolja drugarica? Pa njoj sam uvek sve pričala. Ona mi je uvek davala najbolje savete. Njoj sam uvek mogla da se obratim za pomoć. Mada nikad mi nije trebala ovoliko velika pomoć kao sada. Da li ona to mene izdala? Ljudi, šta vi mislite? Da li je Hanna pravilno postupila ili ne? Da li se obhodila prema meni kao što bi najbolja drugarica trebala da se obhodi prema najboljoj drugarici ili ne? Šta mislite? Da li je trebala da mi pomogne? Napišite dole u komentarima. Mogu da verujem da je Hanna ispala ovakva. Pa ja nemam ni jednu najbolju drugaricu. O, ko je ovo? O, Mašo, da li si to ti? Da... To sam ja, Mina. Ljudi, ovo je Mina. Mina je bila moja najbolja drugarica u Lifetopiji. Jako mi je puno pomogla da nađem posao tamo. Ne mogu verovati da je vidim ponovo. Mina, šta ti tražiš u Brookhavenu? Šta ti se dogodilo? Da li si dobro? Mina, nažalost, nisam toliko dobro. Ja sam završila na ulici i trenutno sam beskućnica. O, ne, da, čak nisam jela ni danima, jako sam puno gladna. Uđi u moj auto. Jao, Mina, ne želim da ulazim u auto, ne želim, znam da smrdim i ne želim da ti usmrdim automobil. Da, znam, moja najbolja drugarica Hanna je rekla da ne mogu da budem kod nje kući i da ne mogu da se vozim njenim automobilom zato što jako puno smrdim. Ne, nije tako, kako je zla. O, zla? Šta? Ona je loša. Da li ti misliš da je ona loša? Uđi u auto, u redu. Pitam se gde me to Mina vodi. Iskreno nisam očekivala da naletim na nju. Nisam je uopšte očekivala u Brookhavenu. Pojavila se ovde kao neki anđeo. Kao da je znala da sam u nevolji. I prethodnog puta kada sam bila u Lifetopiji, kada mi ništa nije išlo od ruke, ona mi je takođe pomogla. Ona je prava drugarica. Hajde, Maša, poruči šta god želiš. Stvarno, Mina! Wow, ovo nisam očekivala od nje. Kakva drugarica. Zdravo, htjela bih da naručim. Čeki, neću da dam hranu, ona smrdi. Šta? Pa šta ako smrdim? Kako se to ponašate? Da li me Mina to brani? Ne smrdi. Wow, ovo nisam očekivala. Nisam očekivala da će neko da stane na moju stranu. Da, smrdi. Zvaću menadžera. Ooo, izvinite? Wow, Mina je stala na moju stranu, odbranila me. Mislim da konačno saznajem šta znači biti pravi prijatelj nekome. Odmah uručite hranu i izvinite se. Nemojte, molim vas, da ga zovete. U redu, ja bih htjela da naručim picu. Naravno, sedite za sto. Ne, nema potrebe, usjećemo hranu samo za poneti. Ne bih želala da ovoj gospođi si ovdje stvaram probleme i da joj zagađujem vazduh. Tako da, da, Mina, možemo slobodno da krenemo. Ne zagađaš vazduh, Mina? Ti jesi dobra drugarica, ali sam svesna svoje situacije. I još jednom izvinite, nisam ona mislila. U redu je, ne zameram. Hajmo, Mina, odavde. Mina, kao što vidiš, ja toliko puno smrdim. Mislim, stvarno ne znam što da radim sa svim ovim smradom. Htjela bih da izgledam drugačije, ali ne znam da li je to uopšte moguće. Ne, ne smrdiš, Mašo. Rešit ćemo sve, skroz ćemo te srediti. Stvarno?
da li ćeš to stvar učiniti za mene? O, Mina, nisam znala da imaš ovako lepu kuću. U Lajftopiji si takođe imala prelepu kuću, ali ovde je još savršenija. Ah, osjećam se toliko neprijatno. Imam osjećaj kao da ću ti usmrdati celu kuću. Osjećam se toliko loše. Mina, da li možda treba da izađemo ispred vrata? Ne, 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 ja ću izaći ispred vrata. Ne želim ti stvarati neprijatnost. Mašo, naravno da ne. Šta to radiš? Pa izlazim iz kuće, ne želim da ti je usmrdim. Zašto bi? Pa ne znam, Hane mi je rekla da jako puno smrdim i rekla je da možemo da pričamo samo ispred vrata, pa sam mislila da to važi isto i za nas. Ona laže, ona je loša za tebe. Pa ne znam, možda nikada nisi imala pravu drugaricu, pa sam mislila da je njeno ponašanje u redu. Zvoli, slobodno se okupaj. O, hvala ti puno, Mina! Ljudi, končno ću biti čista, iskreno, nedostajalo mi je da budem čista, svo vreme sam smrdljiva, svesna sam toga, ali sam samo želela da proverim kako je Hana drugarica, nisam znala da će se Mina ovde pojaviti. A onda idi u moju sobu i obuci se. Ja volim roze boju baš kao i ti, jej! Ljudi, dokazala sam da Hana nije dobra drugarica. Imala sam mnogo veće očekivanje od nje. Ali eto, pojavila se Mina i saznala sam kako pravi prijatelji treba da se ponašaju. Jako mi je drago što mi je Mina dozvolila da se okupam u njenom kupatilu. Ima predivne proizvode za kosu, kao što vidite, kosa mi nikad nije bolje izgledala. Njen ormar je pun roze stvari, tako da sam izabrala ovaj presladak outfit. Moram da joj se zahvalim. Mina, kako izgledam? A ja za tebe imam jedno iznenađenje. O, kako iznenađenje, Mina? Prelepa si, o, hvala ti puno. Samo moment, u redu, čekam. Ljudi, ona ima čak iznenađenje za mene. Super, dođite, kući smo. O, pitam se šta ovo može biti. E, Mašo, iznenađenje konačno stiže. U, iznenađenje, znači trebamo da izađemo napolje. Da li možda idemo negde, na neko putovanje ili tako nešto. Iskreno, to bi bilo previše, znači, to bi stvarno bilo najveće iznenađenje ikada, ali ne bih to nikada tražila od tebe, nadam se da nije to u pitanju. Iskreno, zbunjena sam, ne znam o čemu mi na to priča. Ovo je baš pravo iznenađenje. O, crno auto. Ovaj auto izgleda kao da će mu nekoga kidnapovati. Okej, ovde imamo nekog vozača unutra. Ovde iskreno ne izgleda kao vozač. Izgleda kao neki razbojnik, kao neki kriminalac. Ovaj pravac mi je poznat. Zašto idemo u tom pravcu? Ovo je pravac ultrasove i moje kuće. Da li mi tu idemo kod ultrasa? O ne, ja sam Mini ispričala onu priču da me ultras izbacio iz kuće. Šta onda tražimo ovde? Evo nas. Pitam se kakva ova vrsta iznenađenja, zato što mi se trenutno... Ej, šta ti je? Pusti me! Pusti me! Pa ti si lud! Sve nisi rekao? Šta je ovo? O, ultrase! Pusti ultrasa, šta je ovo, Mina? Zašto? Zašto on traži ultrasa? Sada ću da te prebijem. Mašo, pa čemu se ovde radi? Pa ne znam, ne znam, zašto žele da te pre... Ja znam zašto! Mina, stani, molim te i... Pusti me, čoveče! I silađi, ostani i ti! Kako si mogao da izbaciš samo polako? Šta sam uradio? Ne, polako, došlo je do nesporazuma. Okej, Mina, slušaj me. Istina je da ja nikada nisam bila beskućnik i da me ultras nikada... Da, to je jako duga priča. Da, u svakom slučaju, ja nikada nisam bila beskućnik. Ja sam samo htjela da testiram Hanu, da vidim da li ona stvara moja najbolja drugarica. Opa, bar znaš da je loša. Izvini, Mina, što sam ti priredila sve ovo. Odavno se nismo videle i nisam te očekivala. O, Hana? Hana, šta ti tražiš ovde? Šta se ovde dešava? Pa, eto, dešava se to, Hana, da je u grad došla moja bivša najbolja drugarica Mina i da je 100 puta ispala bolja drugarica nego ti. Ja mislim da ne želim da budemo drugarice. Iskreno, ne treba mi drugarica kao što si ti. Okej, naći ću novu i bolju. Ja sam bila najbolja drugarica koju si mogla da imaš, ali ti nisi bila najbolja drugarica za mene.
Kako god, da, u pravu si. Nisam znala da Hana ima ovu njenu lošu stranu, nikada je nije pokazivala, ali mislim da je sada pokazala kakva je zaista osoba. U svakom slučaju, dobre stvari su izašle iz ovoga, a to jeste da sam našla novu najbolju drugaricu i... I da mi ništa nisi rekla ovome? Da, izvini Ultrase zbog toga. Okej, okay, oproštam, ništa ekipa, hajmo si na šljivu. Hajmo! Thank you.